na političkoj sceni u Srbiji imamo dosta stranaka koje gledaju u Brisel i na zapad kao spasioce i traže rešenja tamo. Ima stranaka koje gledaju na istok i u Moskvu i misle da su tamo spasioci. Dosta je bilo jedina politička organizacija u Srbiji koja gleda ka Srbiji. Odnosno, šta treba da uradimo da bi uveli red u Srbiji radi nas. Pod zastavicom pristupanja Evropskoj uniji, pod tom zastavom i tom parolom, već više od decenije se pljačka Srbija i građani su izgubili strpljenje za to. Znači, pod tom parolom se desila pljačkaška privatizacija, urušene su sve institucije sistema, urušeni su mediji, to više ne može da bude zastava okupljanja. Zašto mi uopšte govorimo o Evropskoj uniji? Jer naš posao nije ulazak u Evropsku uniju, nego uvođenje reda u Srbiju. Pa uvodi se red tako što gledate neke uspešne zemlje u svetu i želite da ličite na njih, pošto su one već uvele neke sisteme, a mi ne bi da izmišljamo toplu vodu, nego da primenimo nešto što su drugi već sproveli. Pa tako gledamo recimo zemlje kao što je Danska, Holandija, skandinavske zemlje, Kanada, gledamo kako su oni rešili svoje probleme, kako su uveli red kod kuće i želimo to da primenimo u Srbiji. Mi želimo da ličimo na te zemlje, ne na propale sisteme na istoku. Mi smo jedini politički pokret koji gleda ka Srbiji, gleda interese Srbije, gleda kako da zaštitimo interese Srbije i u spoljnoj politici i u odnosima među državama gde vladaju isključivo interesi.